Milijuni, dobro još imam se od Time Frequency Manager i danas, kao što možete vidjeti, igramo LOL, inače, igramo Tryndamere Jungle i tako dalje, tako dalje. Primijenit smo sa Nasusom na midu, Nasuse, javi se. I pozdrav ljudi. Slobodno malo glasnije, Nasuse. I pozdrav ljudi. Dobro, čekaj, Nasuse, ja ću sad tebe malo pojačati, jel se ti Nasuse, šta, ovo ne mogu da klikam na zvuk. Jebi ga, Nasuse, ne mogu te pojačati, u stvari pojačat ću te ovdje malo. Okej, okay, Nasuse, pojačan si. Evo nešto novo. Znači, nikad nisam igrao Tryndamere u životu, vidjet ćemo šta će ovdje biti. Igrat ćemo ono Devour, full AD i tako dalje. Idemo cijele noći, lampa gori i... ništa, opa. Opa, opa, znači nema copyrighta za lampu gori, tako da opustite se. Yo, Alfarma, Tryndamere, thank you, brudar. Iako ja ne volim nikada govorim to thank you, ta sranja, ali eto. Čisto sad ovaj lik je rekao, ja da mu napisao I record, on rekao ok, I will not feed, u stvari ja mu rekao da ne feed, on kaže ok, I will not. U stvari samo je ok napisao, ali... Matija, sva nema na midu, tako da znači free, evo ga. Nema na midu, a? Samo što ti se zajebo, a? Inače, Krasmanić igra Nasusa na midu, ne igra ga full AP kao što se možda očekivalo da će ga igra full AD, nažalost zašto je kreten, ali dobro, ja mu kažem full AD, najjače, on mi ne veruje. O bože, mogu me Blue da ubiti, ali nema veze. Čistimo mi na krabicu za svaki slučaj. Pošto ovog stvarno... Brate, šta sam uradio, brate, sa basicom jednom? Dobro, dobro, ajde, nemoj, brate, ja ti kažem AP majka, brate, sve mu skineš pola healtha, nema veze. Buff pass word, nema bog. Buff pass word. O, to su oni Krasmanovićevi. Uj, idemo, Ludo, Jax, easy. Ja, bože, još mi samo ovo falilo. Jax, easy, peasy, lemon, squeezy, rekting. Ja, meni, ali smo na smart castu, meni ovo. E, pazi, ubit ćete. Baci mu E, W i ubiješ ga, brate. Dolazimo na gang tank! Nemoj te ubije samo. Jel može... Mene sam smart cast, zato me i... Aha, okej, okay, ajmo gang tank, hoćeš? O, bože! E, mislio si tog minijona? Ajmo gang tank! A. Da li je Vardovo cigan? Da li je Vardovo? Oje, ajde. Krasmanoviću! Why sleep? Ja želim. Krasmanoviću, pa ja sam mrtav dok se ti setiš. A nemoj biće, nam reći double kill. Ajde prije Krasmanović, asistaj me! Idem. Ajde bre, samo baci je double V. Ne moš double. Gdje ćeš ti na... Ujebe mi ti dan. Okej, okay, bravo. Easy. Odlično, Krasmanoviću. Thank you. To ti je gank na prvom levelu, sine, nema. Na drugom levelu nema ti tu. Nema kod mene cile mile, to da znate, brate. Kad Jola igra jungle, to ne možete izgubiti. Dobro, od vas fanova koji nekad igra sa mnom, nemoj da to govori, da... Nebitno. Okej, okay, idemo sa rab. Evo, vrati, u ovom game imam 500 stakova, pa ću ti kažu. 500 stakova, easy. Ja dao pare za 1000, brate. Nemo, pa neće ići, ako bude dugačak game. Devour, je li ovo Devour? Enchantment of Devour. Devour. Jel nama to support AFK ili se meni čini? A, Krsma. Kako smo ga, brate, ubili, znači, na. Al baki support nam je AFK, kako da kog vam može sam. Mislim, možda i može sada kad mu bude uradili ove promjene. Nije pisalo da je lefto, brate. Pa nije lefto, to je najjače bio na početku gameu. Ne znam. Izgleda je AFK, samo nemoj da ono, da te on ubije pošto... Uje, pošto te ubio, nije te ubio. Pošto ono, kad smo već lepo krenuli, tako zašto bi te ubio. Jel? Ja ovaj su zna diga, znači ono. Zna. Pa vidim da zna. A ja je neki lik, bro. Gledaj ovaj Jax, sine, ludnica, pozdrav za ovog Jaxa, ja ću mu poslati, ima da ga pošaljem za prijatelj, pošaljem klip. Reći ću mu, sorry što je na srpskom, brate, ali ti gledaj kako ti dominiraš, brate. Lik je kraljina. Ao, brate, znači, good job, Jax, you are the best. Ovdje se nešto događa, pingaju se ovdje neki atakovi, SS-ovi, ne znam ima šta se ovdje pinga, ali... Znam jedino da ja neću moći, sada dođem zato što farmam i želim da što prekupim Devour, jeli? Krasmanoviću, aj neke pošalice nešto, zajebaj malo narod. Ne. Kasnije, čekaj da uđem u late game kad kreneš da psuješ. Aha, mogu vidjeti, baću mapu. Gledaj, debila! Debila? Ko pinga ovo? Ne znam bre, neki lik pinga. Moje skor, šta se loži sad, ima 2-0 i kuči se.
A ovaj kaže da dođem na bot, evo me letim, brate. Čekaj, kako mi je aktivirao ovo? Tu nula, ali brate, nisu vardo, da. Jao, ajde kurvo. Daj ovo. SS. SS, a? Fuck. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. A si staj vire Vukšice? Vukšica farma. Vukšice? Vidjeti sine šta se zove nas. Vukšice, nemoj tako Vukšice. E jebo tebe nasus kad ćemo mi ovdje svi da zaginemo. Možda ćemo 6 level sad. Znači ga slovam brate, znači gotovo. A ja sam bacio var. Čekaj! Bot! Ajde, doći Vukšice. Na bot, idem. Ne mogu gubit stakove, ne mogu. Znači kom to važno. Jebeš stakove bre. E bože majku ti jebem kakav, ne može kada nam tako neko troll tamo. Nema. Bolje da prelivate, razumete, ja tako to volim da kažem, evo ovaj je pao. Jel su gubili? Ne nisu, nice, o jesu, okej. Okay. Okej. Sad će gledaj sad ovo. Otiš jesu. Šta? Jesu otišli. Majk ide onda oće, u stvari. Tu će dođi, verujte mi, šta sam rekao. Ajde mali, odi mi. Ajde mala da... Okej, ništa, ne mogu, zato sam mali level. Treba nastavim malo da farmam, opa. Treba nastavim da farmam, bacimo ovdje jedan vardić i idemo dalje da farmamo. Krsmanović, koliko imaš stakova za sada? Daj, ako imaš preko, opa, 75, pa i nisi loš, ja sam mislio kad kreneš sada da ne stakaš uopšte da se ubijem taman. Stakaj ti ceo game, možda i bude 500, a? Biće preko. Biće 1000. Gle, ovaj zna kurva ono, baci tornado, baci ne štiti kao da ja ne mogu da vidim njegov tornado. Pa nisi ti od juče. Gdje sad sam radio saku, brat, pogledaj ovo. Sad jebi ga dosad ubio, alo, ne vez. Evo ljudi, napišite u komentarima koliko ja kape nasus. Ako iko napiše, svakom u čast, Znači, gledam ja bro freska, nisam ja od juče, brat. Šta pingate asist, idi u puraz, bro, ko pinga ovo asist? Jack is asking for an assistance, a on na midu. Nešto se nakurčio, stvarno ima 3 kila, sad je on faca, brate. Ali dobro, nema veze, pošto Đoletovo drugo ime Jaje, on će da dođe, pomogne Mihajlu Krsmanoviću, idemo. Ima teleport. Đole, jebem te. Nema veze, nastavit ću ja da farmam. Teleport glazi, imam 2000, ja kupim, ja se Trinity 4, gledaj se nam, pađi se nam. Ajde. Šta radio je Jax retard, bože majku ti jebem, ja kao nešto dobro rekao za njega. Nema veze, idemo sada nastavimo ovdje, farmamo. Nam se da lepo vidite sve na facecamu i to i ako to kažem u svakom gameu, izvinite me, ali stvarno nisam siguran. Jel to stvarno ne proveravam toliko. Ovo barem sada evo nisam proveravao, tako da to je razlog. Aj recimo sam kao skapirao ovog Trindamera i njegove mechanics, ali vidjet ćemo posle kad budem uzeo. Ajte me da vidim da li imam, nemam još, znači koliko mi fali, koliko treba para za ovo, okej, 1400, ajde nafarmam malo do 1400, para i to je to, možda odem... Ma kao Janko da čeka gold, on Janko čeka gold u bazi. Ozbiljno, ja ne, nego ja hoću da skupim 1400, pokupit ću i blue-a i onda idem divaver da se tako. Malo ga recimo kasno sklapam, ali dobro, nema veze. Išao sam i tebi Genkovu, uzeo kill, to je assist i tako dalje. Tako da, imam 1400, ostavit ću blue-a da ga imam na staku. Tako da imamo vrmaa, okej, idemo recall. AFK, 20 means, šta? A ovaj je otprilike teo da ih zajebava ili da surenda. Fuck my god, ne, bit će AFK 20 minuta. Valjda neće, brate. Fuck my connections. Pa čekaj, on nam realno carryuje game. O ne, fuck. Carry kurac, brate. Gdje ne carryuje, brate, ima 100 kilova. Koliko ima kilo, gdje je kog? Dobro, ajde, nije nikog mam loš, recimo. Dobro, što? 5-0! O, bože! Bože, šta je ovo? 5-0 lik ima! Gle, ovo što sam radio, ja sun sa Q. Idi, beži, sine, Q sam maksal na 5. level već. Ozbiljno. Dobri. O, ti to maksuješ brzo, vrate. Ja tek na 3. Ajde da kažemo da si ti kao nešto malo više, ali nemam kako dođe do 5. nije mi jasno, ček di. Ma neke, ne bre, isti... Uvi maksimalno će ti share on screen da vidiš. Da, pa moguće, u stvari ti si veći 3 levela od mene, pa da, u stvari sigurno. Čekaj, gdje je sad krabice da ja to pokupim? Krabice, majku ti jebem, gdje si nestala?
Ali vidi da vide ljudi kako se staka. Ajde, brate. E, dolazim ja tebi da genkam, pa ćemo onda lako. Sorry, ne. Idemo na top da genkamo, imam i ulti, imam sve, to je to. Dive? Do you want to dive him? Olo, Baki, da li si ti retard? Vidio ovdje bila, glede bila, glede bila. Koji je retard, brate, šta radi ovaj Jax? Co je popao? Gdje sam radio sam sa kim? Jepe majku pičku, ja. Beži bre, koji debil, da li ste vidjeli ljudi vi ovo? From. Why? Don't. Dive. Dive. Bože majku ti jebem. Koliko zajebava lik, nešto stoji kao retard. Koliko me nervira ovaj i onda uzme kao kill. Nije meni jungler ganko. Popuši. Pazi ovo, gledaj sad ubija. Mislim kad me ubije Grom, gledaj. Eto, ne može mene Grom da ubije. Okej, okay, uzeli smo još jedan stack. Okej, okay, ide recall, idem ja recall čisto zato što ne mogu, ma šta, neću ti si istam u životu. A Blitzcrank, ladno, ono, baca signale, koja pederčina, brate. Ja mislim ovaj, shutdown, pičko, tako ti treba, Ne. Što radim, ja bijem turret? Umreći. Omu, šta ti mi ubio ovaj? Ma baci je samo. Ali mogu da ga dovati. Flashom sam. Dobro, a pazi. Znači, priči će ti on malo, nemoj govoriti. Ima shield. Evo ga neko teleportuje. Beži, to ti je Xin zala, došao je malo oči da se nafida, izgleda lik. Tako da pazi da se to ne dogodi. Okej, okay, bože, ali smo na ovaj game samo farma, kao budaletina, ali dobro, nema veze. Ono, imam jednu asistenciju, jedan genkić, vodimo neš i kao... Farma od naše gade, carry, imam nešto farma u samom game. Au. Oh. Pa gledava troje na mene, idemo, matora. Evo me, dolazi. Aj, četvoro. U stvari, čekaj ovo da pogubim, bro. To smo, daj, ajde. Ma de bre, da si normalno, da dođem da zaginem obojica. Tako bi realno bilo. Evo ga, ksina da buš. Vidi ovo! Ovo je krenuo da ja već. Jebote, njih petoro ti došlo, šta je ovo? Umrećiš. Neću. Ok, spašavam te, bravo. Ka, kako sam ga stako, brate? Kako si ga stako, profi, si vidio ti ovo? Doktor, dr napiši. Dr mr, opa! A šta radi ovaj naš blitz, dr hooker? Vataj ono, gbm ti. Ne možemo. Ja kupio sam 3D Force, jefče, gledaj ovo, brat. Ovaj game prime paint, pazi što sam ti rekao. To, pingaju vidiju kurac, ovaj Jax mi ide na kurac lig skroz. Pinga nešto ko budaletina, jebote. Ta on meni ima da pinga. Jedino mogu ja njemu da pingam i to ako ja hoću, znači. Okej, okay, aktivirao sam ulti da bi ostao živ, odlično. Okej, okay, ostali smo živi ljudi, znači odlično igramo ovog trindamera, mislim da... Ajmo skele farm, pešice. Neka, ostanu oni na midu, tamo će im da uzme neki skor. Može se tako. A što ne imamo? Ne može, ja treba. Ako mi ukradu ovu krabicu, brate, ima da popiznim stvarno. Znači ima da polovim kom, pa šta sam rekao? Dobro, nisu. A stvarno, znaš da bi polomio komp? Mogu double kill kod šalesa, joj gledaj ti ovo. Čekaj, idem ovdje malo da vardujem, okej. Okay. Ja sam zaključan samo, brate, gotovo. Čekaj, da li imam mane, da li imam healtha, brate? Ajde, imam. Okej, okay, easy, ajde, nema se stigan, skin, tako je. Uzeli smo ovo, sad ćemo ovo jedno stranje, i to je... E, gledaj, pazi, ovo je triple, gledaj se ovo. Kakav triple, bre, da li si ti normalno? Uvatiš ovog, ne mogu da ti sistem imam 200 healtha, brate. E, pogotovo si, mrtav si, jebi ga. Nema veze. Report tam Kench polaza, nivo tamo. Nemojte ci... Dene. Let's go. Ne mogu. Ja sam i pingo danger. 200 stakova već. Vidio vi, ja njega mogu dobiti mi skus sad, lagano, brate. Mene je kus kida. Što? Ja sam im rekao da ne... 500 health, 200 stakova sam. Ja sam im rekao da ne idu, brate, oni mi ne veruju. E, jebi ga. Što ga je zaključan sad, duuu, gotovo. Ta, okej, okay. Imamo već 10 stakova samo, fuck. Ja sam lijepo, uljudno pingo danger, ali pošto vidimo da su oni malko ometeni samo, eto, lepo ste umrli. Blitz ultaj, blitz. A kaka blitz šunta, bre, da si normalno, šta onda ulta? Ti napravi double, ne verujem, bret.
Dobre, ej, ajmo, ajmo ovdje, asist, asist, krsma. I nemoj da uzimaš stak, moram ja da bi dobio 5 stakova na divaveru, znaš. Okej, okej, ja sam da ubijem ovog minina. Ajde, ajde. Evo. Opa, ali ovaj mogu da ga ubije lako, ali nema veze, dobro nije. Vidio sam sa svojim trindamerom uzima ghost, ali nema veze. Pošto sam ja pro, ja uzimam flash, tako da ono. Bolje sam ignite uzem nego flash. Jax ima, sedi. Biser, ovaj Jax, brate, retard, lik, ne mogu da ti opišem koliki. Puh, te pišo, kakav džuk. Jesi video ovo? Vidio ovo sa kub, brate, pogledaj. Pogledaj kim za. Jesi video kako ga je džukao? Zašto mu kupiš to, ne? Ajde, ajde. Žele, žele! Oh my god, što mi nisi rekao? Pa na Skype-u smo, jebote. Pa žele, brate, šta ti kažem? Kažem ti kužas, sad će me ubiju. Ajde, pusti se, pusti se, nisi umro, nisi umro, nisi umro. One! Tako je, nisam umro. Da vidim bre, kuraćeš ti, easy, easy, easy. Ne, ko je ovo bio? Jao, nisam ga video! I znaš da, da li mi veruješ da ga nisam video? Bukvalno svako prošao pored njega, ja gledam šta je ovo. Je to bio, jest. Ja sam ostao živ, jesi dobro. Ne, ne, ne. Ne, nemojte, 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 nemojte! Daj, što su cigani, brate! A daj, koja jaja, e, izvini, ja neću sad moći ništa, genkom ništa. Moram, idem samo da farmam, brate. Koja su jaja, brate? Lel, noob, what the f, mg, ma ubi. Entity Force, ovaj, life steal. Sad ću ti ne. Nije, meni je pasiv da daje life steal. Da, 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 pasiv. Gledaj, brate, ulto sam, vidi ovo! A, bože, vidi budale. Bože, koja si ti kraljina. Epizoda se zove Ult osa. Ult. E, krsma. Zep ti to, ja dolazim na genkam, jači sam od celog njihovog tima, mogu ti ih rektan sve solo, sve solo. Nego malo pre nisam vidio onog Rexa i njega bi ubijal, nema se. Aj, čisto kažem, od njega ne mogu. Vata. Gleda, gledaj damage, gledaj damage. Gleda, ne mogu ja kill da uzim, brate. Pa nema vez koji ćete vi killovi. Koji će kurva, ja mi način sam, ugabim Jackson. Da, ja ubim minion iz kugle, sad ovo. Xuer and noob idiot, what the fuck, omg, who cares, bitch, sad ću ja tebe lepo, u stvari neću, aj mutujem ga. Inako je malo retardiran, ceo game on nešto piše, tako da nema se. Ma ovaj lik, kako se zove, Jax, Jax, nakučio se nešto mnogo, tako da, znači ljudi, reportujte ga svi. Šalim se, ne morate, dobro, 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 barem je lepo igrao, šta? Daj da pokupim jebenu krabicu, eto ga. Okej, okay, okej, okay, idemo sad ovdje. Ali ga ovaj shutdown ovo easy. Opa, gledaj ko nam je to došlo. Ovo nije trebalo ovo. Ko nam je to došlo na žurkicu? Ko nam je to došlo na žurkicu, baki? Ko nam je to... Ju bože, gledaj ovog. O, žurka, idemo sad, idemo sad, idemo sad ovog. Jo, sin, joj bože, kogma, vizi, caring the game. Da li imaju reda? Imaju sve, brate, sve oni imaju, to je bitno. To je bitno, baki, pokupim reda iz dva udarca, idemo sad da im pokusavamo celu džanglu i to je to. Znači, sad ćemo uskoro skupiti divar, malo kasnim recimo, ali nema veze. U stvari ne kasnim, okej sam, nisam uopšte toliko baš loš, ali jesam malo loš. Tako da ono, idi ovaj tunelčić ovom Rexaju da pokupimo, to je to. Okej. Oh fuck, da li je ovaj lik realan? O, mogu, gledaj sad penta, gledaj sad penta. Triple, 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 easy, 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 easy. Gdje sad gledajte nas? Triple is life. Jedan. Gdje, gdje, Rexaj, gdje, Rexaj, gdje, Rexaj. Gledaj sad drugi je pao. Ne, kako me džuko, fuck. Bravo, jedan, drugi je pao, okej, samo što ja nisam uzeo kill, ali nema veze. Okej, lepo je, lepo je, Rexaj je odigrao, svaka njemu čast. A, dobili smo, okej. Eto ljudi, to je bilo to što se tiče ovaj epizod, vidimo se sljedećoj i sajonara, reći ćao, krasmanjice klipu. Dođenja.